Lijepo vas pozdravljam i evo veselim se da ću danas nastaviti naše malo izlaganje o svađi koju sam započela 3.9. 3.9. je na YouTube-u sam počela govoriti o toj temi kako se dobro posvađati i zapravo samo kratko objasnila kako često brkamo povod, onaj mali okidač, trigger za svađu sa stvarnim razlogom. I da nam je možda prva stvar koju možemo osvijetliti kad razmišljamo o svađi unatrag, da vidimo koja je razlika. Da vidimo šta je to što nas je potaklo, možda nešto što nema nikakve veze s našim sugovornikom s kojim se svađamo, možda nešto što ima veze, ali mi zapravo ne pričamo o tom pravom uzroku, nego smo uzeli neki mali povod koji nam je ta osoba dala i tako smo se počeli svađati. U svađi naravno kažemo nešto što nismo trebali reći, kažemo nešto viška, u nedostatku argumenata idemo u stare svađe, idemo u neke stvari koje zapravo nemaju veze sa tom temom, ali kako je rekla davno jedna svekrva kad je rekla ružnu riječ svojoj snahi, a snaha je rekla: mama, pa nisam valjda, a ona je rekla: nisi čerce, ali nemam te sučinu vridit. E pa mi koji put želimo našega sugovornika, našu sugovornicu vrijediti s nečim, jer se tako pokazujemo svoju ljutnju i tako se svađamo. I na svađu s jedne strane ide vrlo često i odgovor s druge strane i dokle će to eskalirati, zavisi, a u jednome trenutku nekome, ja mislim ko je pametniji, padne na pamet da bi dobro bilo objaviti primirje. Pa kad se objavi primirje, onda se može malo laganije, tiše razgovarati, može se zapravo objasniti o čemu se tu radi. I kad jedna i druga strana iznese svoje argumente i kad se zapravo vidi o čemu, kako je počelo, šta je, ako se vidi kako je počelo, to je već velika stvar, jer koji put se svađamo, a i zaboravimo na to kako smo se počeli svađati i zašto smo se počeli svađati, jer se svađamo zbog stvarno nečega drugoga, a eto samo nam je taj neki povod koji smo i zaboravili bio okidač. I u primirju kad počnemo mirnije razgovarati, zašto kažem primirje? Pa svaka svađa je kao rat. Ona ima onaj koji je bura, koji je sukob, koji dolazi nakon toga početka svađe i ta se svađa razbuktava, kao što se nažalost i ratovi razbuktavaju, a onda pametnija strana ponudi primirje. Ako je i druga strana dovoljno pametna da brzo to primirje prihvati, onda se može mirno razgovarati, odnosno mogu se početi pregovori. A pregovori mogu završiti tako da su jedna i druga strana malo pogriješili pa da će se zato ispričati, da su zaključili da je možda ipak jedna strana više u krivu nego druga, pa tako je više u krivu će se bolje ispričati, ili je možda stvar u tome da su zaključili da ne mogu se nikako dogovoriti i da je najbolje da više ne razgovaraju. To je najtužniji završetak svađe. Dakle, ako je svađa došla do svoje kulminacije i u primirju došla do toga da se razumije o čemu se zapravo tu radilo i da se riješio bolje pravi uzrok svađe nego povod, onda nam je puno lakše da možda završimo tu svađu sa jednim kompromisom, a u kompromisu znate kako je, svi malo izgube, ali svi i dobiju. Ako smo se dogovorili da eto sad smo sve riješili, svađa je gotova, ne moramo više
se oko toga svađati, onda je vrlo važno da to dobro onako podcrtamo. Nećemo se više na ovo vraćati. Ovo smo sada završili. Najgore je kod svađanja da se ljudi često vraćaju na stare svađe jer ih nikad nisu završili. Kad smo se dogovorili, kad smo donijeli zajednički zaključak, onda možemo rukovat se, dati puse ili već u kakvom smo odnosu s tom osobom, a nakon svakog kraja treba i dogovora treba možda se sjetiti da smo u toku, dok je svađa trajala, nanijeli štetu, da smo napravili nešto što nismo trebali, pa onda možemo, kao i u ratu, platiti ratnu štetu. Pa reći, evo ja zovem na kavu, na ručak, na izlet u Veneciju, već u kakvom smo odnosu i kakva je situacija. Evo ja s vama potpisujem opet ponovno novi ugovor i mijenjam uvjete malo u vašu korist, da eto tako nadoknadim ovu štetu. Mislim da kad smo u stanju platiti ratnu štetu, onda smo stvarno tu svađu završili. Ponavljanje starih svađa bez da smo ih ikad završili je nešto što zaista nema smisla. Ostajanje na samo povodu za svađu bez da smo našli uzrok nije dobar način ponašanja. Želim vam, kao što su i moji prijatelji kad su čuli da će biti na udruzi Petkom u 5 priča o svađi, rekli nemojte profesorice, jedva smo se našli, nemojmo se svađati. Ljudi često misle kad spomenete tu riječ svađa da ćete se vi sada svađati. Ne, mi smo nešto naučili o svađi da bi se, nemojmo reći, prestali svađati, svađat ćemo se i dalje, ali ćemo to raditi pametnije. Lijepo vas pozdravljam.